Zovem se Jovana Miljanović i bavim se marketingom i društvenim preduzetništvom. Od uvek sam želela da se bavim tehnološkim startupima zato što volim da sam okružena inteligentnim ljudima koji uz pomoć tehnologije menjaju svet. Pre ovog posla radila sam internship u kompaniji Vivo u Njujorku. Ubrzo nakon što sam se vratila u Beograd, kontaktirali su me iz kompanije Prelavac Media, gde su tada tražili nekoga da radi PR. To je bio savršen timing, tako da smo se uklopili od samog početka. Svaki dan radim oko 10 sati, uključujući vikende. To je zato što svoj posao ne posmatram kao posao i kao neku obavezu, već kao jedan korak koji vodi ka ostvarenju nekog velikog cilja koji ja imam zacrtan za svoj život. Posao me zaista čini srećnom i mislim da to vide svi ljudi koji imaju priliku da sa mnom rade, da se sa mnom druže. Jako sam ispunjena na poslovnom planu i to je meni preduslov za srećan i ispunjen život. Tako da bih savjetovala ljudima da nikada ne uzimaju posao koji ih ne ispunjava svaki dan. Obožavala sam Filipa Kotlera, Petera Druckera, tada sam odlučila da želim da se bavim marketingom. Na fakultetu sam moju ljubav prema pisanju morala da spojim sa ljubavi prema tehnologiji i odlučila sam da je to nekako najbolje za mene, da se ta neka fuzija marketinga, tehnologije i pisanja izvede u neko preduzetništvo. Volim rizik, volim odgovornost, ne plašim se donošenja bitnih odluka, tako da nikad nisam bežala od toga i zato mislim da se potpuno pronalazim u preduzetništvu. Ta mogućnost da nije iz čega stvoriš sve, da ne moraš da imaš apsolutno ništa, da moraš da imaš samo ideju i dobre ljude oko sebe i da možeš da napraviš velike uspehe, velike promjene u svetu i velike pare. Učena sam na Forbes, na Fortune, na Harvard Business Review, Wired i savjetujem svim mladim ljudima da čitaju te magazine. Iako u početku ne znaju čemu se to tačno radi, kakve su to reči, koji su to termini, kada uđe u fazu, bit će mnogo zanimljivo. Dosta sam otvorena da pomognem drugima da budu tu gde sam ja. Pitali su me kako sam otišla u Ameriku, kako sam se zaposlila ovde i sve to je u stvari zahvaljujući tome što sam dosta radila na vanškolskim aktivnostima i što mi nije bilo bitno da li sam ja u školi sada imam sve petice, nego šta je to što mene čini srećan van škole, jer to je ono što ćeš sutra da radiš. Nećeš sutra raditi svih tih 11-12 predmeta koje učiš, radit ćeš jedan. Tako da što pre se opredeliš koji je ta jedan i uzmeš i uradiš sve što možeš da budeš najbolji u tom jednom, tada ćeš znati što treba da radiš. Mislim da je u stvari rešenje u tome da vidiš šta je to što rade kada ne žele da uče. Ti kada treba da učiš, tebi je muka. Ti hoćeš da praviš nešto drugo. I ja, na primjer, kada je meni muka i kada hoću da radim nešto drugo, ja upravim kompjuter. I radim hiljadu nečeg drugog. Ili uzmem da čitam knjigu. Ili uzmem da pišem neki biznis plan za neku ideju. Ja sam to uvek radila, samo nisam ja to znala tada da se zove biznis plan, kad sam bila u drugom razredu srednje, ali sam znala da ja pišem neku ideju i da ja to razvijam. Posle sam shvatila da se to zove preduzetništvo. Znači da vide šta je to što oni rade kada ne rade, kada ne uče. Šta vole da rade da bi se opustili, šta vole da rade da šta ih čini sreće, šta im navlači osmeh na lice, to je to što treba da rade. Želim da im kažem da treba da se okruže ljudima koji su kao oni u smislu da žele da promene sve, da žele da imaju neke svoje ideje, ali ne i ljudima koji su kao oni identični, već onima koji imaju drugačije viđenje sveta, jer samo kada se okružimo takvim ljudima možemo zajedno da stvaramo neke velike stvari. Želim da im posavetujem takođe da izbegnu ljude sa kojima diskutuju o drugim ljudima, da se više fokusiraju na one sa kojima diskutuju o idejama, jer je život previše kratak da budeš prosečan i prosto granice su samo tamo gde ih ti postaviš u glavi. Znala tačno šta hoću i kako to da dobijem. I to ljude jako plaši i dovodi ih u nezgodnu poziciju. Zašto oni nisu kao ja? Zato što ne moraju da budu, ja sam nisam na takmičenju, ja sam takmičen sa samom sobom. Drugi ljudi to ne percipiraju tako, oni to percipiraju da ja želim da budem najbolji. Ali ne želim, želim da budem najuspešnija što mogu da budem. I mene ne zanima kakvi su drugi, da li sam ja uspešnija od njih, da li nisam. Mislim, ja samo imam svoju neku viziju svega toga. Pa mislim da je to jedan od ključeva mog uspeha, što sam od uvek žela da pomognem drugim ljudima. U 90% situacija to nikada nije bilo uzvraćeno ni osmehom, ni reči hvala. Ljudi žele da im pomogneš i onda nestaju.
ali morate da shvatite da vi ne pomažete nekome da biste nešto dobili. Pomažete nekome da biste uradili nešto lepo, da biste napravili neku pozitivnu promenu i ako ta osoba sutra bude uspešna, tebi će biti drago jer si ti učestvovao u tome. Sad, da li će ti on biti zahvalan, da li neće, to je potpuno nebitno. Ako si ti u tom trenutku srećan što si ti to uradio, ti si srećan. Neki ljudi vole da dele, neki ne vole. Ja volim da delim jer ne možeš ti da oduzmeš od mene nešto što ja znam. I ako ja to podelim, to neće da nestane iz moje glave. Znači, ako to podelim, to se samo uvećava. Ljudi to ne gledaju tako. Ja to gledam i to mi je mnogo pomoglo da sada budem tu gde jesam, jer neki ljudi su to primetili. I nisu mi vratili ti ljudi kojima sam ja pomogla. Ali sa neke druge strane, meni došla pomoć kada je meni bila potrebna. Ljudi koji su stariji od mene, iskusniji od mene, uspešniji, oni su prepoznali tu moju volju da pomognem drugima i da pomognem njima da budu tu gde sam ja trebala. Tako da to se definitivno cijeni i savjetovala bih svima da ne budu sebični, jer to je jako loše za ljudi. Ne mislim da treba da se predele za posao u kom ima pare. Jer ja znam razne ljude iz Njujorka, iz Beograda, iz Londona i oni su uspešni, ali rade totalno drugačije stvari. Neko je kuvar, drži restoran, a počeo tako što je radio kao šef kuhinje u nekom katastrofa restoranu. Neko drugi je radio kao neplaćeni praktikant u IT kompanijama godinu dana, sad ima svoju društvenu mrežu koja su bili uspešni. Tako da prosto ne postoji niko ko će ti reći hej, to ne možeš da radiš zato što... Mislim, postoje ljudi, ali ne treba da ih slušaš. Prosto ljudi žele da ti kažu ne možeš nešto da uradiš zato što oni to ne mogu da urade. Tako da treba samo da slušaš sebe i šta ti misliš da možeš da uradiš. Jer to je ono najbitnije. Šta gotovo je. Problem je kod nas često drugi ljudi žele da to kalupe negde. I onda žele da vidi čime se ti baviš, eto, ajde sad da ti uđe u taj krug i ti ćeš biti to i to i ja mogu da tu svrstam i eto, to je to. Ali nije tako, često možeš da radiš i više stvari, ja se bavim i PR-om, društveno odgovornom poslovanjem, i marketingom, i tehnologijom, znači uopšte ne možeš da me staviš u jednu kategoriju. Ako se ne pronalazite u jednom zanimanju, to je sasvim okej. Jer danas je tako vreme da moraš da znaš više stvari, niko ne želi da te plati ako znaš samo jednu. Osim ako si stvarno prokleto dobro u toj.